Ia se mire, evo mene. Šta ima, brate moj, čuje vas. Da ti je kičma malo. Biće bolje, imaš pozdrav od mene i od Hareta i vidjet ćemo se uskoro. Brzo poravak i odvedi nas u Brazil, pravimo te perič u Rio de Janeiro. Da, Brazil. Gile obećava da će doći u Brazil, da će vam pjevati. Ono kad tučemo Argentinu u prvom kolu. Gdje god nas vodiš, idemo. Ali stani. Ali s tobom ide u paket. Ja ne... ima i moj drug. Puno pozdrava za te. Et, i brzo poravak. Ćao.